Ovaj projekat je počeo prošle godine u martu, 1. marta. Trajaće 18 meseci. To znači da završetak svih aktivnosti u okviru ovog projekta će se desiti do 31. augusta ove godine. Nosilac ovog projekta je NIF-ZRT, naš već drugi put već partner ovim projektima, a partner je grad Subotica. Veoma kratko samo, ovaj projekat nema puno aktivnosti. Najveći cilj je da se izvrši sanacija, odnosno asfaltiranje puta u Bajmoku, zove se Njegoševa ulica. To vam je taj put koji vas vodi prema graničnom prelazu. Oko 6 km će se rehabilitacija izvesti. Danas ćemo potpisati ugovor sa kompanijom Voj put, koji je, upravo danas će se sklopiti taj ugovor, u iznosu od preko 90 miliona dinara. Rok za izvođenje radova je prema ponudi 16 kalendarskih dana, tako da očekujemo da tu negde do kraja juna meseca ove godine da se radovi završe. Drugi ugovor će se potpisati sa firmom Suprojekti Subotice. Oni će biti nadzorni organi nad radovima. Oni će 4 meseca da budu angažovani u okviru ovog ugovora i u vrednosti od nekih 15.500 €. Ono što je jako važno, samo da istaknem, ovaj projekat ima priličan budžet, znači 868.555 € je ono što je grad Subotica zapravo dobila. Od ovoga sopstvene učešće grada, onih čuvenih 15%, je preko 130.000 €. Zahvaljujući pokrajinskom sekretarijatu za financije, mi smo skoro ceo taj deo pokrili. To znači, zahvaljujući pokrajinskom sekretarijatu, mi smo skoro 112 miliona dinara dobili. Išao ko čak rodi dan odjelo višu. Ajmo njemu ništa od njemu titula ljubnika. Moje mnogo nije da keš aktivitašnog lesne aktonuli. Hotel on Adnju Levi koji gledeš i po program Gerard in Velu. Obačom naš boj mogu se hotel se kutu u rehabilitaciju jednog zedik aktivitaša történik, meg amikor kor polgármesterünk Magla Jenő két szabadkai céggel aláír két szerződést. Az egyik a Vojput között lesz, a másik pedig a Szúprojekt között lesz. A Vojput lesz a kivitelezője ezeknek a munkálatoknak, míg a Szúprojekt az az ellenőr feladatát fogja végrehajtani. Nagyon röviden csak emlékeztetném önöket, hogy ez a projektum 2013. március 1-től folyik, és valamikor augusztus végén zárul. Nagyon fontos megemlíteni, hogy most már másodízben kedves partnereik a Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő, vagy röviden a NIF ZRT Budapestről, akivel ugye, hogy emlékeznek az Ásófalom királyhalmi útnak az építését is együtt végeztük. Ma ugye aláírásra kerül a Vojput vállalattal ez a szerződés, amely több mint 90 millió dinárba kerül. A határidő az ő árajánlatukból 60 nap, amit nagyjából június végére várhat, hogy legyen fedezve. A Szúprojekt, aki az ellenőri munkákat fogja fedezni, ők nagyjából 4 hónapig lesznek angazsálva ebben az aktivitásban, és egy kicsivel több mint 15.500 € az összköltség ezeknek a munkálatoknak. Annyit ki szeretnék emelni, hogy mindenkinek jól ismert az, hogy a nagy összegek, ugye általában a városnak is ő része van, ez az úgynevezett 15%, amit ebben a helyzetben bizony elég nehéz a városnak előteremteni. Ez nagyjából, hogy érzékeljük, milyen összegről van szó, 130 millió, 130 ezer euróról van szó.
ezt a 130 ezer eurót mi úgy sikerült, hogy valami módon segítsünk a városi költségvetésen, hogy 112 ezer eurót a tartományi pénzügyi titkárságnak köszönve le tudtunk fedni. Aztán a legprojektet Krisztus započolik, hogy Zdrányi, Enyfokrelza, Kódás, Halmai, Bácsik, Pinogreda, plusz Minisztus Kagadecsi Viti, Potpuna revitalizovani Orgonyi út, od nasilja Bajnoka do graničnog prelaza sa Republikom Mađarskom i to je na neki način jedan od uslova da bismo kasnije mogli da realizujemo projekat u smislu toga izgradnje graničnog prelaza na našoj teritoriji, znači na teritoriji Republike Srbije, kao što je to već urađeno na delu Mađarske sa suprotne strane i da u dogledno vreme taj granični prelaz aktiviramo u smislu toga da bude otvoren 0,24 sata i da to bude zaista na neki način jedan postica ili jedan preduslov da se ta kompletna regija Nasija, Bajnog, Talankut, Aleksa Šantić, Pačin, Stara Moravica počinje ozbiljno razvijati, da će tada imati jedan granični prelaz koji će raditi 0,24 sata. Interesantno je da i mađarska strana podržava ovaj projekat maksimalno, su već izgradili granični prelaz na njihovoj strani, delom su i tamo putnu infrastrukturu popravili, tako da smo mi na nekom malom zaostatku i ja se nadam da će naši republički organi što pre realizovati izgradnju i graničnog prelaza, po mom saznanju lokacijska dozvola već izdata, projektna dokumentacija pri kraju, pare su isto tako i svih projekta obezbedjeni, ja se nadam ako ne ove godine, onda najkasnije sledeće godine počeće će se izgraditi granični prelaz na našoj strani, imat ćemo zaista kao Subotice tada reklo bi se tri ozbiljna granična prelaza na našoj teritoriji, tako da ćemo biti možda i lokalna samouprava koja će imati najviše graničnih prelaza što se tiče same države.